Lično zaštitnu opremu imamo dovoljno, dobijamo na nedeljnom nivou iz centralnog magacina u kliničkom centru Niš. Sada je ekipa Doma zdravlja i opšte bolnice Pirot ponovo zajedničkim snagama otišla put Niša da donese novu opremu za narednu nedelju. Na osnovu dnevnih izveštaja o zalihama i o količinama potrošene lične zaštitne opreme, nama se opredeljuju sredstva iz nedelje u nedelju, a mi radimo evidenciju na dnevnom nivou. Što se tiče medicinske opreme, mogu da kažem da smo u poslednjim par godina značajno opremili bolnicu, što sredstvima Ministarstva zdravlja, što prekogranične saradnje, što lokalne samouprave, što Tigar Tires i drugih donatora. Mi smo u toku ove pandemije od strane Republičkog fonda direkcije dobili značajnu opremu. Pre svega dobili smo savremeni novi aparat za anesteziju, dobili smo dva stabilna respiratora, dva mobilna respiratora, dobili smo pet monitora, dobili smo sedam infuzionih pumpi i 19 beskontaktnih toplomera. U razgovoru smo sa Republičkim fondom, sa direkcijom, da dobijemo još neku opremu u narednom periodu. Imamo pozitivne signale i očekujemo da dobijemo novu opremu koja će se odmah pustiti u rad po dobijanju i instaliranju, a tačno šta sve bude bilo, obavestit ćemo vas blagovremeno. Inače, trenutno i preko projekta Kancelarija za ekonomski razvoj, nadamo se da ćemo uspeti da dobijemo namensko vozilo za dijalizne pacijente, koje je veliki problem naše bolnice, i nadamo se da ćemo dobiti još jedan savremeni aparat koji je potreban službi neurologije i fizikalne medicine, elektromiloneurograf, za ispitivanje oštećenja živaca u sklopu preoperativne pripreme za neurohirurgiju, koja je neophodna, a i za praćenje rehabilitacije, odnosno oporavka u službi fizikalne medicine.